Jo, kako mi je drago što smo počeli da živimo zajedno, znaš, koliko mi je lepo. I meni, i Jo, meni. moramo se dogovorimo samo oko podele radova u kući, šta će ko da radi. Pranje veša? E, ja to ne mogu da radim. Zašto? Ne mogu da radim to zato što moja baba je kada je prala veš mom dedi, ona je našla svakakve stvari i tako je saznala da je vara. I meni je baba rekla nikako ne mogu da pereš veš, to ne. Kuvanje ručka? To tek ne mogu, pa meni, tu isto je bio među babi i dede problem. Znači ona je jako loše kuvala i ona je meni rekla da je ona otišla kod njenoj koleginice, neke drugarice na ručak i onda je upoređivao ručko i ova je bolje kuvala i ova je nju prevario sa tom, razumeš? I sad ja neću da imaš čim da me porediš, kuvaj ti. Usisavanje? E ne, to mi je tata rekao, nikako da brišeš prašinu i da usisavaš, nikako, zato što si ti onda kao krpa nekome. Nego, znaš kako je idealna podela, ti to da radiš, ja ću da gledam televizor, jer moji su se svađali, zato što moj tata sad i gleda televizor u futbal. Da to ne bismo imali, ja ću gledam neku seriju, sad ti to brzo odradim.